Košarkaši Mega Vizure iznenadili su pobedom nad Radničkim 77-69 u meču trećeg kola Agroživ Super Lige, čime su prekinuli seriju od 10 uzastopnih triumfa Kragujevčana na parketu Hale Jezero. Početak nije upućivao na ovakav rasplet, s obzirom da su izabranici trenera Miroslava Nikolića za nepun minut poveli sa 7-0. Međutim, kako je vreme odmicao, tim iz Zemuna je uspostavljao ravnotežu. Videlo se da će gorostasni Boban Marjanović biti nerešiv problem za domaće na obe strane, kome je na drugoj strani parirao Uroš Nikolić sve dok nije postao opterećen napravljenim prekršajima. Zapravo, može se reći da su najveći uzroci iznenađujućeg poraza kragujevačkog tima sadržani u katastrofalnom šutu za 3 poena. Iz 28 pokušaja postignute su samo dve trojke. Sviše očigledno, 28-2 smo šutirali izvana, previše i šuteva, jako loš procenat za jednu šutarsku ekipu kao što smo mi. Mnogo bolje, od mnogo slabih ekipa bi izgubili kamoli od Mega Vizure, tako da to je neki ono očigledan neki razlog što smo večeras podbacili. U drugim segmentima smo bili bolji, ali Bobi je isto imao preveliki broj skokova. Ništa, je jedno loše utrsko veče za nas, idemo dalje. Uz 29 postignutih poena, Marjanović je zabeležio i 15 skokova, doprineo sveukupnom učinku od 38 indeksnih poena, što ga je izdvojilo u odnosu na ostale aktere ovog meča. Moram da kažem da posle dva malo loše odigrana kola, evo, došli smo treći, odigrali smo super. Mislim, ono, naučili smo neku školu pre toga, možda nas je malo Radnički pocenio na početku, onda smo se lepo otvorili, počeli smo da igramo sa svih strana, bukvalno, i tako da nisu imali rešenja za nas i mi smo to iskoristili u samom kraju. Trener pobedničke ekipe, Dejan Milojević, koji je aplauzima dočekan prilikom ulaska u halu Jezero, napomenuo je da se nadao da bi njegov tim mogao da dođe do trijumfa u Kragujevcu. Mi smo se nadali da možemo da iznenadimo ekipu Radničku na njihovom terenu. Dobili su dve neizvesne utakmice. Pred utakmicu sigurno da igrali smo jednu prijateljsku i tu su nas dobili onako prilično lagano i sigurno da je očekivano da misli su da će i ovu utakmicu dobiti lagano. Mi smo iskoristili taj njihov slabiji početak, razigrali se, a kad se ekipa razigra, posle vi kad hoćete, nešto vam ne da. Znači, Radnički danas jako loš šutirao za 3 poena, 28-2 je šutirao za 3 poena, a proti ekipe koja igra dosta zonu, kao što je mi igramo, ako vas šut baš ovoliko ne služi, onda sigurno imate problema. Kragujevački tim je od strane trenera Miroslava Nikolića bio upozoren na kvalitet Mega Vizure. Umesto ozbiljnosti, došlo je do nonšalantnosti u igri i podcenjivanja rivala, što se odrazilo na konačan rezultat. Ova utakmica nije trebala da se izgubi. Naravno da kad se igrači tako nonšalantno ponašaju i misli da ćemo sigurno dobiti utakmicu, to tako ide. Imali smo jako tešku utakmicu u Valjevu i ove ekipe sve što igraju, svi su se ojačali i jako dobro ekipe. Znači, ti ih malo podceniš, odmah izgubiš. Znači, sve mi je nelogično večeras. U svim elementima po statistici smo bili bolji. A šut sa 28-2, stvarno, to je stvarno za svaku kritiku. Šutirali smo samo trojke, nismo trebali da radimo ni protiv zone, smo se dogovarali. Ja sam na trenizima i na sastancima govorio da se radi o jednoj jako talentovanoj ekipi, ali očigledno sam ja loš trener kad nisam mogao da probudim ekipu. To je vjerojatno tako. I na sastancima smo pričali sa igračima i da je problem Bobi Valerijanović, koji je jako dobar igrač, koji je moj igrač iz Kemafarma, i nismo imali rešenje za njega večeras. A mi smo samo sutirali trojke, ušli u kontraritam i kući kad se ne da 70 poena Radnički, koja je šutarska ekipa, onda ne možemo da pobedimo nikog. Posle tri kola Radnički se nalazi u grupi timova od drugog do petog mesta sa skorom od dve pobede i jednog poraza. U narednom kolu, već u sredu, kragujevački tim će gostovati u Beogradu, gde će se sastati sa Crvenom zvezdom.